Nažalost, i dalje ste pod zabranom letenja. Očekujte žalbu na ovo sramno rešenje u najkraćem mogućem roku. Da ti mene poslušaš i da mi odemo na veštačko oplovanje. Šašo, znaš šta mislim o tome? Da ti nisi indolent. Molim. Poručnik Radmila Vuruna. Načelnik odseka za leteške poslove. Kontrola? Tako je. Uopšte vam nije loša ova kontrola. Prijavila sam se na selektivnu obuku i dolazim kod tebi u specijalnu brigadu. Ti nemaš pojma šta je specijalna brigada, znaš ti kako je to obuka? Nisi rekao devojci da ideš na obuku. Mislim da je više ne volim. Ona hoće, Može malo tiše. Vi ste iz 10-minutnog razgovora sa mnom zaključili da ja od svih ljudi nisam dovoljno motivisan za letenje. Požar. Ljudi su unutra, ali ste! Ne, Bogoljube, ne! Doktore Joviću, hitno pacijent u kritičnom stanju. Stvarno samo želim da ga vidim. Izgubili smo kontakt sa 2 kandidata na vežbi. Za koliko vremena možda pripremiš ekipu? Pola sata. Nisu došli, a? Cijelu noć sam bio budan, dežurao sam nigdje. A možda se ja nisam dovoljno dobro obučio. Možda sam ja loš oficir. Možda nikad nije trebalo da uđem na vojnu akademiju. Priđi. Priđi ti. Priđi. Dobrodošli na obuku sa koje ćete jedva čekati da pobegnete. Naš zadatak je da ispitamo vaše granice. A vaš zadatak je da nam dokažete da ih nemate. Spavat ćete kad umrete. A dok ste živi, bit ćete budni. Sanjat ćete otvorenih očiju. I ne postoji kraći put. Izgubila dosta krvi. Jer je put samo jedan. Ko na njemu i za jedan trenutak zastane, taj se neće zvati pripadnikom specijalne brigade.